pozdrav youtuberi, pozdrav gamer! Dobrodošli u još jedan gameplay. Danas sam za vas spremio nešto jako, jako cool, a to je testirat ćemo koliko avion može visoko da ode gore u GTA 5-ici. E sad, svi vi verovatno znate da u GTA 5-ici postoji onaj limit. Kada dođete do tog limita, jednostavno vaš avion više gore ne može da ide i jednostavno krenete da padate. Znate šta? Ja sam skinuo mod koji uklanja taj limit. Da, Rockstar! Dobro si čuo, zeznuo sam te. Mislio si da tvoj limit neće moći da zaustavi nas, ha, Rockstar? E pa Adnan i njegova armija će zaobići taj vaš limit. A, neozbiljno ljudi, u opisu imate link ovog moda. Jednostavno instalirate ga i moći ćete da idete koliko god hoćete u visinu, a taj limit koji je Rockstar postavio neće djelovati na vas. E sad, ajde da se zapitamo, šta to postoji gore? Da li ćemo moći otići u svemir? Da li ćemo moći da vidimo planetu Zemlju u GTA 5-ici? Nemam pojma zašto brbljam, zašto jednostavno to ne testiram, okej. Okay. A za ovo bi će nam trebati neki jako cool avion, jer oni obični avioni su veoma spori. A ja mislim da je najbolji avion da uzmemo za ovo jeste Hydra. Samo da nađemo malo, ček. Vehicle spawner. A moramo da nađemo planes. Da, evo ga, planes. I naći ćemo Hydru. Evo je Hydra. Uzimamo Hydru. Nice. Ok, vrijeme je da uzletimo i da vidimo šta nas to gore čeka. Iskreno, još uvijek ovo nisam testirao, tako da se iskreno nadam da će biti nešto zanimljivo. Iako u sebi znam da nećemo sad otići u svemir, da nećemo otići do onog tamo sunca, jer je to sve samo generisani lens flare ili slika. Hajde opet da se nadamo da će gore da nas čeka nešto zanimljivije od onog da nam se avion non stop ruši kada pređemo limit. Ok, limita više nema, vrijeme je da ubacimo naše točkove i da krenemo ka gore. Ja ću čak iskoristiti i boost koji ima ovaj mod, tako da što prije izađemo iz tog limita. Tako da, ok, već, kao što vidite na mapi, već izlazimo iz limita, izašli smo iz limita, pokvarili smo igru. Zbogom Rockstar. Ok, kao što vidite, izašli smo iz limita i naš avion počinje da se čudno ponaša. Ok, ne smijem gasiti ovaj speed up. Idemo gore, idemo još gore. Wow, pazite ovo ljudi! I poprema oblik planete, moramo da ga ispravimo. Moramo da idemo direktno u nebo. Tako da, avion se non stop krivi. Jer očigledno da je Rockstar previše jak, pa nas gura ka dolje, ali ne damo se. Šta? Više ne vidim moj jet. Pazite ovo. Pazite, avion se valjda pokvario. Pazite prizor, ljudi, pazite samo ovaj prizor. Okej, mislim da više... Okej, možemo još da idemo gore. Više se ne vidi ni grad. What? Šta se... Okej, krešovali smo igricu. Nemam pojma šta se desilo, avion sada pada kao što vidimo na mapi, ali, kao što vidite, slika se zamrznula. Ajde da vidimo ako krenem da idem ka dolje, da li ćemo da povratimo... Okej, evo ga, vratili smo se. Znači, postoji i dalje postoji granica. I pored onog limita, postoji granica preko koje ne možemo da idemo. Ali pazite vi samo ovo. Wow, pazite ovo ljudi, bukvalno vidimo čitav oblik planete. Iako se grad dolje ne vidi, ajde da probamo da odemo još malo gore. Jednostavno, avion neće više da nas sluša. Čekaj, ajde da se zaustavimo ovdje, Zaustavi se Hydro, da malo samo pogledamo. Okej, sada je naša Hydra zaustavljena i lebdi, ali mi dalje padamo kao što mogu da vidim. Vidim da i neki dim izlazi iz nas, pazite ovo, vidite ovo gore. Okej, iz nekoga razloga avion više neće gore da ide, ovo je bilo maksimalno. Okej, kao što vidite, bukvalno ništa ne diram i nešto nas, neka gravitaciona sila nas gura ka dolje. Okej, vratili smo se sada, sada smo se vratili u onaj Rockstarov limit. I šta ću sada udrudim, sada ću čisto da pokušam još jednom da odemo ka gore. Okej, ljudi, kao što ste vidjeli, prizor je bio neverovatan. Iskreno nisam imao pojma da su zapravo napravili da ovaj njihov GTA svijet izgleda kao planeta Zemlja. Da li ste vidjeli ono? Okej, sada ćemo da iskočimo. Šta ću sada da uradim? Bravo, Adnane. Bravo. Bravo, ovo samo ti možeš da uradiš. Vidite koliko imam sreće, ljudi. Okej, idemo još jedan pokušaj, ali sada ćemo da uradimo nešto mnogo ekstremnije. Šta je to? Otići ćemo do samog onog limita kada nam kamera stane. Skontao sam da se igrica ne krešuje, već jednostavno kamera može da leti samo do tog dijela. Kao što ste vidjeli, kamera se zaustavila, ali zapravo avion je nastavio da leti ka gore. Tako da, sada ćemo da uradimo nešto mnogo ekstremnije, a to je, otići ćemo gore i na samoj granici kada nam kamera ono stane, mi ćemo da iskočimo iz aviona i da vidimo koliko će nam biti potrebno da dođemo do zemlje. I imam osjećaj da ovo neće izaći na dobro. Ali šalu na stranu, opet ubacujemo naše točkove. Ja se nadam da imam padobran. Imamo padobran, što je najbitnije. Nećemo ostati mrtvi. I vrijeme je da ponovo krenemo ka... Ne dođi.
Jeste li spremni, ljudi? Adam Broj, više nego spreman. Okej, ovaj skok posvećujem vama. Ovaj skok posvećujem 191.000 subscribera. Okej, pokušava, Rockstar, kao što vidite, pokušava da nas skrene s puta, ali nećemo im to dozvoliti. Znači, na sami limit ćemo da iskočimo. Da li iskočimo? Wow! Pazite samo pogled, ljudi. Znači, jednostavno ne mogu da verujem. Okej, već se gubim. Okej, ovako je lakše da se upravlja. Znači, samo pazite vi taj pogled, već se grad gotovo da postaje nevidljiv dolje. Ali bez brige, okej, Rockstar pokušava da nas skrene i dalje, ali mi se ne damo. Grad je postao nevidljiv, bukvalno, grad je postao nevidljiv. I mi nastavljamo da idemo ka gore. Idemo li? Ajmo, ispravi ga, evo ga, ispravljen je. Kao što vidimo, jet se pali i gasi, kao što vidite, sada je ugašen, ali sreća pa imamo ovaj mod, kao nitro, šta god da je. Okej, evo ga, kao što vidite, i dalje možemo da upravljamo avion, ali smo izašli iz granice. I ako malo bolje pogledate, jeste da je bukvalno dan, ali možemo vidjeti zvijezde i upravo je nestao avion. Tako da sada ćemo da iskočimo, iskači. Okej, sada padamo. Počeli smo da padamo. Okej, mi sada padamo i ne znamo još uvijek dokle smo stigli. A zašto ne znamo? Zato što smo i dalje iznad limita kamere. I sada padamo. Ajde, sada ćemo da pritisemo W da bi malo brže padali. I čujem zvuk padanja. Okej, evo ga, ušli smo u lim. Wow, pazite sam. Pazite vi samo ovo. Pazite samo Michaelu facu, bukvalno kao da govori: Adnane, šta si mi to uradio? Bez brige, Michael. Ovo je verovatno tvoj najveći pad. Prešao si čak i Felixa. Trebao bi biti ponosan. Ne mogu da dišem. Okej, hajde da se radamo da nam Michael neće umrijeti. Okej, mislim da počinje da se vidi grad. A ne znam da li ga vidite, ali ja ga definitivno vidim u obale. I hajde da vidimo koliko će nam trebati da padnemo. Evo ga, slobodan pad, ljudi. Ali samo pazite kako su ovo nevjerojatno uradili. Kao da možemo da vidimo atmosferu. Da li možete da vidite ovu liniju? Holy fuck, svaka čast, Rockstar. Tu je i sunce. Da li ja to vidim dugo? Ne. Da, pazite. Ako malo bolje pogledamo, vidjet ćemo i dugu, čoveče. Okej, ja se iskreno nadam da ćemo pasti što prije. Sada, kao što vidite, možemo da vidimo i oblake. Malo prije nismo mogli da vidimo ni oblake, samo smo vidjeli plavo. I definitivno mislim da se bližimo limitu Rockstarovom. Opa, sad već dolazi do više oblaka. O, čoveče, još koliko dugo ću morati da padam. Okej, sad smo zvanično ušli u limit. Upravo smo ušli u limit. I Michael DeSanta... Možemo ga s ponosom proglasiti novim Felixom. Vadi me odavde! Okej, ljudi, mislim da bi bilo fora da sletimo na plažu. Okej. Konačno, posle toliko padanja. Znači, bukvalno padao sam oko 3 minuta, možda do 4 minuta, nemam pojma. Sve u svemu jedno jako cool iskustvo, mogu vam reći. I pali smo. Čestitamo, Michael. Uspio si... Ajde, beži u kurac. I to bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se bar malo svidio, bacite like. I još jednom želim puno da vam se zahvalim na ogromnoj podršci, ljudi. Najbolji ste. A mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Imate jedan veliki, veliki pozdrav!